Ja mu nasudi u, čini mi se da će ovo biti posljednja epizoda. Aj, moraš malo sedma onako epizodi. Na petije da pričaš. Blululululu, oh. Znaš kao... I, evo nas u sedmoj epizodi s petom. Ljudi. Henih, gledaj ih. Gde? Neka ih. Eno, Henih tamo levo, okreću vidim. Neka ih. Sve da ispalim, samo jedan. Da ispalim jednu strelu. Neka, opušteno. I bravo. Penju se uz brdo, opušteno. Idu na naš high ground. Aj, pratimo. Nema, ne može, gdje će izpratiti? Nema, ispomovaće nas, prate kao mi što... Mi smo 0-0, ej, mi čekamo da oni dođu do nas. Aha. A ne mi do njih, brate. Da, šta ćemo mi tamo, tamo inako prehajati. Ne, 0-0 je tamo, 0-0 je tamo zapravo. Ne, mi smo, a damo je, ali nema vese. A dobro, blizu smo. A brate... Ljudi, možda pronaći ćemo rampu i osa, a? A ne znam kako, to bi nam bili free headovina, ne znam kako. Ne znam baš da bi nam bili... A, aj malo istražujemo, malo idemo kako ka ovoj strani. Ne, ne možemo da napanjamo... Alo, pa pazi. Mnogo je lakše odbraniti se i tako pobediti nego da je napadaš. Lakše onda njima da se brani i da te ziraju. Nemo da pušaš, brate, samo stanemo i čekamo. Pa ne znam, brate. To je malo glupo za epizodu, šta radimo od... A, pa... Nema vese. Opet pričamo kako smo se upoznali. E, da. Ajmo nešto da pričamo. Sve što desilo... E, evo jedan sneak peek, ali da, ovo će izaći posle nove godine. Se opravo možda dođe u Kraljevo kod mene za novu godinu. I možda smo radili yoga challenge. Da, to će sve da bude u budućnosti, a vama u prošlosti, izbunjeni smo. Totalno. Ja idem do tamo da im šta rade oni. E, da ćeš ti, Ivane. Ne, nemoj sam ići. A ne, opušteno. Ivane, majstore. Neću ništa, radit ćemo se što. Ne, ajmo korak po korak, sad kod njega. Ne, ali oni su ovi kako se zove, oni su 0-0, nismo mi. Pa da, pa ide. Oni su tamo. A ne, 0-0 je baš u ovom pravcu, ovamo. A njih nema tamo. A pa ovdje ćemo mi kad budemo kod planine, ovdje? Ne, pa ovdje je 0-0. Pa to, pa da. Mi su oni sahnili iz ovog i shiftaju. E, toga se i plašim. Nemoj Nikola... Nek neko iz ugla nekog proveri. Ajde, ja ću. Kako smo dobro napravili. Nisu. Vidim nekoga, čekaj, a to je Stinica ovdje, znam. Hoćemo onda mi tu. Čekaj. Ajmo mi onda, Stinica. Ovdje su ovi vidi. To je stvari 0-0, tako. Ovo smo mi napravili, ja mislim. Da, ovdje, na desplohu. I posle mi bili kamperi na 0-0. Ne, mi smo tamo kjampovali, na tamo gore. I ovdje kad smo došli. I ovdje smo isto došli. Kao. Čekaj, gdje su oni otišli tamo? Ja ne znam kako to... Ali ako oni ubiju sad Ivosa i rampu, oni su u debeloj prednosti. Manac je lut. Jesu, mi dolazimo pa na clean up. Ali imaju dva heada. Imaju dva heada, ali će trojice nešto. A realno da, brate, rampu i ovog možemo lagano, zato što 4v2 uništimo ih. Pa to. Ako nam je ubiju, ubit će mene. Nemoj, samo gaplay. Ja s konja ne silazim. Ja si rekao, dok ne neko glavu prema meni, ja gepam odmah. E, slušaj Nikola, možeš je pametnije, pošto ti imaš jači sword da ostaviš konja kad budemo mošli u fight. Da. Ti imaš baš jak sword i bow. Koji sword imaš? Ja imam power 2. Sharp 3 fire. Sharp 3 fire sept. Da, trebaš da siđeš s konja kada budeš krenuo na njih. Tebi bi bilo bolje da daješ damage up više, pošto ti ono... Da. Ja dajem 9.5 damage, ali ono... Ma samo si iziš konja kad budeš išao fajs. Koji ti, hoći ti konja onda? Ja 975. Stari, želim da ih izvolu s vama. Jel ste živi ljudi? Vidimo te. Ovo je game instruktor nije svojko dobar, verujte mi. Ček, s kimi, da on je sa njima u stvari game instruktor, ja sam mislio da je neko jak sa njima, nisam baš ne razmišljao. Ali Dino i ovaj, lag. Dino nije loš, Dejo je Minecraft tryharder, znači ga stalno Minecraft, tako da mislim da je Dejo problem. Koristi moju taktiku. I ono kad Ivos koristi Ivos taktiku, treću sezonu za redom. Dva bloka u zemlju. Jer da smo bar svi, da smo full dia svi, ja bih rao... Ne, vidi, Đorđe me kao mrzi, a sve moje fore koristi, brt moji. Dobar je. Ideš sada ono, molim te. E, nekome treba sharpness jedan iron sword da spoji sa nečim. Ma ne treba, meni da. Ja imam 2 na diamond. Stani, ima neko sharp 2 iron. Kako se čuje, bog. Evo si, Nikola, imam... Ajde, ako imate da razdelite. Ja imam samo 5 strela. Ako promašim, drugi put ću pogoditi, sigurno. Fight. Ajmo. Ljudi, gdje su, pa gdje su? Levo su. Samo napred vam. Ja chillam, polako. Mi chilla polako, stiže prvi. Ne smeš sad, Alexa sad je najbitnije.
Alexa, mrš, stavim se. Evo, za 30 umir, minuta maks. Ako ubiju Alexa. Bar, Ivo, bar jednog da ubije. Teško sad, će. Game instructor. Sad ću završiti, pa ćeš izaći s obje gledati. Ne znam gdje su, nisu ovamo, ovamo je border. Nemoj, ovamo je border. Levo, možda. Ljudi, moramo se vratiti, vratite se, to je border. Jo, za malo dobro. A gdje su onda oni? Moraju biti ovamo. Zatvori vrata. Zobra, iza, iza, zobra, zobra, zobra. Moraju biti ovamo, nemaju gdje. Nisu, nisu, border. Pa nisu otišli nigdje drugdje. Kružio. Ja, kako me najveo sad moj brat, jaj. Ljudi, ja mislim da su oni onamo. Da su iza. Reci joj da će dobiješ šamar. Hoćemo tamo, tamo. Kažu mu to stalno. Dobra, požuri, ajde, čekamo ti. Ajde, ajde. Ma samo vidite, ja idem za vama odmah. Ne znam, ovdje je mrtav virus. Ljudi, znači... E, gotovo, gotovo, pada jedan. Da. Okej, ovo će biti interesantno. Oh, tri... Ali oni imaju opet, kažem, dva heada, znači moramo sad da dođemo brzo kod njih. Okej. Da, oni se sada raspoređuju. Hajde krenemo onda nas veste na to ćete. Eno su, eno su. Desi. Juri, izgubio sam dolazimo, vas. Dolazimo, dolazimo. Desi. Ja idem iza Honey Bullia. Čekaj. Ajde, Kosta, brzo. Nikola, polako, tako, nismo bili. Sačekajte me. Čekamo. Ajmo, ovo je to, to je to. Idemo. Kraj. Gde su oni? Na kojoj su oni strani svijeta? Samo, tačno pravo. North West, znači su, tamo su. Tamo li sam prepostavio. Smanji to, Aleksa, izađi su. Nikola, dođe vamo s nama. Dao sam day shot, još jedan shot. Eno su tamo. Ništa, ja planujem. Razdrejndem. Ajmo ljudi. Gledaj se, ovako ne našete. Izgledajte se, oni imaju high ground. Sve sam ih uništio. Polako. Nikola, polako, neće krenuti, Nikola, doći vam penjic. Idemo gore, pa ubili su mu konja. Polako. They are low as fuck. U, evo ga, beži, idemo, beži. Idemo na levo. Shot! Beži idemo na levo, ljudi. Ljudi, oni su low. Idemo na levo, ajde, dođite. Ajde. Ne, pa oni će da idu kod centra. Znate koliko sam ih skinuo zbog, ima penjamo neko trijele. Penjite se na obrada, ljudi. Nemam konja, ali srce, sam... Ali svi su gaplovali. Sam dex. Možda nema. Pogodi sam jednog. Plako. Ne. Ne, pogodi me. A to je fiška, dobro je. Dino push, jako je blizu. Oh my god. To je reci kad je neko tu. Dino će da ghosta. Moram gaplam. Game, gotov. Ne! Ljudi, Dino. Če, moram gaplam opet. Ne! Tu. Ne! E sad. Ne! Dobi ga. Beži zobra, bravo. Beži zobro, mi imamo Dino. Bravo, ej, leđa, Deja. Pa ta Deja me gurno. Ubio sam čija prvi. Sreće pa neko stavio vodu. Šta je sad ovo 4v2, jel? Ta. Gde ćeš Dino? Hoću ja da gubim. NE! Bravo. NE! Oooo šta je... Idemo. Ste gubili? Dobro, bar smo gubili. Neće pati. Sobra, ti si crko! A umrem, ubio me Dex sad ono pred kraj baš. Koliko Dino ima se? Ja, jebi ga. Šta je... Low as fuck. Nije baš. Ne, za gapla ću, daj da gaplam ja opet. On ima skoro full, sad čekaj polako. On ima speed, ljudi. Ne, net! O, dobre. Gledaj što svi stoje ovako sa strane spektacije. Neko strele, molim vas. Aleksa, ugasi telefon! Nemoj sad pričati ništa. Daj da geplamo inat. Čisto jednom. Ne, baci to. Ne vezi. Nema više vode se. Na, opušteno, polako. Znači, neću sad polako, tek ima vremena za taj hard. Ima jedno i po srce. Nema šanse, nema šanse. Teško da će on pobediti sad. Aj, bow, wow. Ja nemam bow. Puci se, honi. To! Tako je, bre! Tako je, bre! GG! Bravo, majstori! To, bre, 2 kila, idemo! S, drop! GG! Aj slika. Aj, čekaj, ja ću da slikam, pošto sam ja spektakl. I zamisliti da je gosta nama iz toga. Slikaj se, Zobro, ti se, Zobro, stani pored nas i slikaj se. Slikao se. A smo jaki, joj, kako sam... Najsmo je. Ja sam čija. Bravo. Evo će, ajmo sad međusobno da se bijemo. Deja Rots izgubio. Pa ne znam, ali može, ja mislim, ne može. Ne može, a? A baš mi se još... Imam i protection, ja vidim. Šteta što sam umrao na kraju, ne znam koji me džava tero da se bijem. A ne, samo particles. Ja sam ih bukvalno baš sa lijepo. Fail. Ma ja samo nešto imam da kažem. Pozdravko. To je sve od mene.
Eto. Pozdravko svi iz mene. I od mene, subscribeujte svi Nikolu. Mene su i Ivana. Obavezno i mi se vidimo u narednoj sezoni. Pozdravko. Pozdravko.